الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. حوالا إزاهوال الله جل شانه на благодатима које нам је дао, а посебну захвалу му истићемо на благодати Рамазана. Донесимо салават и селам на последњег Аллахувог посланика и миљеника Мухаммеда саллаллаху алейхи васелем, на његову часну породицу, на његове асхабе и на све добре Аллахове робове. Многи учењаци, алими, ефендије, су говорили и писали о мјесецу Рамазану, његовим користима, благодатима, његовој сврси и сл. Због свега тога, он је добио назив «Школа поста». Због чега «Школа поста», а не «Предавање», «Курс», «Семинар» и сл. Због тога што се у школи градиво учи детаљно и темељито, док је то на предавањима, курсевима и семинарима поприлично површно. Чему нас учи школа поста? Који су то предмети који се изучавају у школи поста? Драга браћо и сестре, много је предмета које један муслиман треба да научи у школи поста, али два предмета су главна. Први јесте искрен однос према Богу и други добри међољудски односи. Што се тиче првог предмета, искрен однос према Богу, прво и основно што се учи на овом предмету јесте хадис посланика саллаллаху алейхи ва селлем који гласи: «Дјела се вредују према намјерама и сваком човеку припада оно што је наумио». Ако наша намјера буде искрена, онда ћемо испунити смисао и мудрост прописивања поста, а то је да ће нас пост одгојити у духу ислама. А одгој у духу ислама значи редовно кланјати 5 дневних намаза и трудити се да и што више обављамо у џамији, у џемату, као што смо се трудили да редовно идемо у џамију током мјесеца Рамазана. Одгој у духу ислама значи зекат, онако како је прописано дати, онда када испунимо увјет за давање зекјата, а не да нам зекјат буде кусур од витара. Одгој у духу ислама значи имати желју, припремати се, одвајати марку по марку, па ако Аллах да да испунимо увјете за хадж, обавити хадж. Одгој у духу ислама значи да наш језик што више буде заузет споминјањем Аллаха, а што мање споминјањем људи. Одгој у духу ислама значи да нам Куран не буде само као украс на нашим комодама или начин сјећања на наше мртве, него да нам Куран буде свакодневница, да се са њим дружимо и да нам он буде путоказ кроз наше животе. Одгој у духу ислама значи да само молимо Аллаха, а никако Абдуллаха, то јест Аллаховог роба. Аллах Джелешануху у Кур'ану каже: «О вјернici, прописује вам се пост као што је био прописан и онима прије вас, да бисте били богобојазни». У другом предмету, добри међољудски односи, учимо да будемо болји људи, болје комшије, болје браћа и сестра, сестре болји супружници. У овом предмету учимо, уколико човјек пости, а усто узме вреќу смеќа и баци је на оближњу ливаду или
rijeku, potok, kanal i tako nanese štetu i sebi i drugima. Ukoliko čovjek posti, a od njegovog jezika i ruku nisu mirne njegove komšije, ukoliko čovjek posti, a ne priča sa pola mahale počevši od rođene braće preko bliže rodbine pa do ostale rodbine, ukoliko čovjek posti, a njegovi roditelji plaču zbog njegovih dijela prema njima, ukoliko čovjek posti, a žena mu služi samo kao služavka ili poligon za treniranje strogoće, ukoliko čovjek posti, a adekvatno ne isplati radnika za njegov trud, ukoliko čovjek posti, a bavi se mitom i korupcijom, ukoliko čovjek posti, a čini nasilje i insanu i hajvanu, ukoliko čovjek posti, a njegov opis jeste da je nečovjek, onda od takvog posta da Bog da da ima išta osim gladovanja i žeđi. A Allah najbolje zna. Jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu kaže: ko ne ostavi ružan govor i nevaljala djela, pa Allahu nisu potrebni njegovo gladovanje i žeđ. Draga braćo i sestre, preispitajmo svoj odnos prema Bogu i ljudima koji nas okružuju, jer od toga zavisi naše dobro i na ovom i na onom svijetu. Molim Allaha Đelešanuhu da ukabuli naš post i ostala dobra djela, a da prijeđe preko naših loših djela. Amin.